Snima. Okej. Okay. Frajeru. Frajer se spušta. Dobro veče. Evo sad ćemo da se spustim dol. Iđe glas, iđe glas. Iva zvani frajer. Valjerski frajer. Valjerski frajer je ponosan, jer se šta? Hoćete li nam objasniti šta da sada upravo radite? Evo, spuštamo se ka dnu, jame kod čekove kuće. Sad smo negdje između 250-300 metara godine. Dobro. Jesi sišla? Sišla sam! Mama! E! Molim. Sad kad bi ja sišla,